Od početka pure sve je bilo teško, napustio sam dom, preko noći mali dečko. Znaj, morao je odrasti, brzo sazreti u glavi, uvek sletio svoj san, postao šampion pravi. Hrabro izašao na binu, sve pokorio ih redom, ja sam rođen kao pobednik u rukama s trofeom. Mnogo sam ih nizao, to ne tereta dizao, na pravom putu bio pa sam nesvesno proklizao. Radio sam sve to što nije mi se svidelo. Dobar dan, poštovani gledoci, kao što sam rekao u prethodnoj epizodi na mom YouTube kanalu, danas ćemo govoriti o onome što smo za ove dve godine uspeli da skupimo i kupimo. Zahvaljujući vama, a svi vi koji me niste zapratili, molim vas zapratite me bar do 100.000 followera da dođem, jer sledeće godine bi trebao da vozim Cabrio M8. E, sad ću vam predstaviti moj novi automobil. Tako se zove ovaj klip, pošto većina ljudi koji snimaju za YouTube se hvale sa svojim automobilima, satovima, stvarima. Pa rekao, ajde da probam i ja da vidim kako je to kad si u fullu YouTuber, pošto više nisam baš builder, jebi ga. Povređen sam i neću se više ni takmičiti nikada i tako dalje. Ali to ne znači da vam neću pričati o bodybuildingu i to ne znači da da prelazim na automobilizam, i to ne znači da će na ovom kanalu biti content neki drugi, a ovo je samo jedan test, probni klip, da vidimo kako će to da prođe. Evo ovako, ispred vas se nalazi malo zastareli primerak BMW-a šestice. On se proizvodio od 2011. do 2017. godine. Ovo je konkretno 2015. godina. Moja želja je bila da ga kupim, evo, već 10 godina. 2013. godine sam prvi BMW video, bio je tablica BGVTF. Moj drug Nikola Čulić ga je kupio, oko 130.000 je tada platio. I provozao me njima, ja sam ga trenirao u to vreme u teretani City Wellness. Ja sam se od tada zaljubio u taj auto i rekao sam, kad tad ću ga imati. Prošlo je 10 godina i ja sam uspio da ga kupim. Cenu vam ne bih govorio zato što sad vredi duplo više nego što sam ga kupio, jer sam se malo poigrao i zaigrao sa njime. I sada ću vam predstaviti sve što sam radio. Ovaj model je u M6 optici, ima M vešanje, ima ceo M paket unutra i spolja. I maksimalnu opremu koju ovaj auto može da posjeduje. Ono što nema, a što ću mu ja još ubaciti, jeste ozvučenje Bang & Olufsen ili Harman Kardon. Jer ima, da kažemo, jednu prostičnu muziku. Sada bih počeo da pričam šta sam radio ovde. Sve detalje koje sam radio, farbanja, on je bio malo i ogreban i takav je stigao iz Nemačke. Onda sam ga ja malo modifikovao za moju dušu. Prvo, krenut ćemo od napred. Kao što vidite, model ima najnovije farove za ovu seriju 6. Dodao sam mu karbonske nastavke na prednjem braniku. U planu je bila M grill, ali mi se mnogo sviđa ova kombinacija jer imam dosta sivih pa neću stavljati. Možda u nekim doglednim godinama kad budem promenio i felne. Felna je 20-ica originalna sa novim Michelin gumama. Čak sam se pozabavio i kapicom. Ono što sleduje kada budu u nekoj narednoj sezoni, da se urade klješta u plavoj boji sa oznakom M. To nisam. Zatim, naplatke retrovizora od karbona. To sam dodatno doradio. Auto je convertible, kao što vidite, kabriolet, moja ljubav. Idemo dalje. Specijalno sam naručio lip epeka od karbona. Takođe, grill zadnjeg branika od karbona. Nastavke auspuha Krapović karbonski. Boja automobila je Carbon Schwarz. To je specijalna boja koja je uveče crna, a preko dana vuče na plavu ili na teget. Lajsne sam ostavio ovakve iste, ali u nekom doglednom periodu ću to možda menjati, modifikovati, ali za ovo leto je spreman ovakav kakav jeste. Zatamnio sam ga propisno nazad 90%, napred 30%, uradio atest, kupio tablice. E, sad ćete me pitati šta sam kupio tablice, i on kao, brate seljak, stavio svoje ime i to. Pa evo, bila jedna situacija, vozio sam belo kabrioleta S5, prolazim gradom i kod Vule Vua stajem i parkiram se, spušten mi je krov, bio sam sa nekim mojim drugom BG Batom i onda dve neke devojčice i dva neka klinica sede i pričaju i mi prolazimo i izlazimo tu da popijemo piće, kaže jedna od tih klinki je, mislim 20 godina i to, kaže evo ga ovaj, mislim znajući ko je, ali ovaj, da ne kažu ime Lepomir. Pa sam se odlučio za ove koji me zovu sa ovaj, pa kad čujem da mi neko kaže evo ga ovaj, ja kažem ovaj što piše. Idemo dalje,
Znači, digitalni farovi, nazad LED stopovi, sve po zadnjoj modi u ovom modelu. Idemo dalje. Kao što vidite, M interijer, koža sedišta, znači sa memorijom, podešavanjem na dugme, Emo fabrički volan, digitalna instrument tabla koja menja boje. I ono što je bitno, kod ovog modela što sam ja tražio, jesu ova četiri dugmeta. Ovo nećete vidjeti nijednom autu u Srbiji, nijednoj šestici, a posebno kabrioletu, jer ja ne znam, možda ima dve, tri ovakve u Srbiji. Ovo je mrtvi ugao koji se pokazuje ovdje, ako vas neko pretiče, a ne vidite go retrovizoru. Ovo je da ne izlazi iz linije, ovo je da drži distancu ispred vozila i ako u slučaju neki pešak ili vozilo se nađe na putu, a ja gledam u telefon da sam zakoči, ovo je da drži liniju, da ne izlazi, čim izlazi iz linije meni vibrira. I ovdje su head-up display koji čita znakove pored puta i pokazuje mi brzinu dozvoljenu i ograničenu. Veliki MBT ekran, dvozonska klima, EMOV varučkica, najbolji menjač na svetu koji ima BMW, jer sam rekao jednom kad sam vozio Mercedesa, a nema niko taj kick kao što ima BMW. I stara ljubav zaborava nema, što bi ja rekao. Ono što krasi ovaj model jeste njegova potrošačka litraža na 100 km, 9 litara u proseku kombinovane vožnje. Otvorene može da spadne na 7-8, gradska može da dođe do 12, zavisi koliko ga vozite. Ovo je twin turbo BMW motor, jedan od najboljih motora, 3.0, ali nosi oznaku 6.4.0, zato što ima dva turba. Tako usavršen i tako dobar sa 6 cilindara i klipova da on može da pređe pola miliona bez problema. Znači, dizelov motor nije pravi M, ali izgleda kao M. Da, dušmani i ljudi koji će reći a džabe to kad nije to pravi M. Ja sam se lepo zadovoljio sa njegovih 313 fabričkih konja i to meni puni dušu, jer i da sam uzao neki pravi M od 500-600 konja, gde ću ja to da vozim? Evo, pogledajte gore kamera. Znači, sad nas sve snimaju, živimo u reality show i u Matrixu, tako da, ne znam. Ako mi nekad dostati, dočipovaću ga na još jedno 50-60 konja, tako da će imati oko 370 konja. Ono što je jako bitno za ovaj model jeste da je zadnja vuča, a ja volim zadnju vuču i obožavam kad baca dupe. Znači, obrtni moment od 600 Nm, kad stisnete papučicu gasa, katapultira vas. Danas sam i hteo da vam neku test vožnju odradim, ali to ću ostaviti za neki drugi put, jer sam ga jako lepo opro sredio, ispolirao, stavio keramiku i želim da mi sija i ove gume kako lepo sijaju. Danas je lep dan, 20 stepeni u Beogradu, tačnije mi se nalazimo u Obrenovcu, ispred termoelektrane koja napaja strujom celu Srbiju. I mislim da idealno mesto snage, moći, lepote je ovdje da se uporedi sa ovom termoelektranom koji je gigant. Ono što želim sada da uradim jeste da pogledate kako on funkcioniše u letnjim uslovima i zašto je namenjen. Ja svima vama želim da jednog dana ostvarite svoje snove tako što ćete želiti, maštati, sanjati i raditi i prizivati stvari koje sam ja pre 10 godina želeo, radio, maštao i prizivao, da možda i vi jednog dana ostvarite svoje snove. Možda nisam sanjao dovoljno veliko, ali ono što sam sanjao sam ostvario, što ne znači da i dalje neću nastaviti da sanjam. Hvala vam na pažnji, budite uz mene svake nedelje u 18 časova, naredni klipovi, velika motivacija, puno edukacije. Ovo je bilo jedno samo malo zezanje ili ti da kažemo test klip, da vidimo kako će proći i da vidimo da li sam prošao kao youtuber, pošto sam prošao kao bodybuilder. Ono što ja želim jeste da u nekom doglednom periodu pojačamo broj lajkova i subscribe-ova na mom kanalu. Koliko vam se sviđa ovaj klip, lajkujte, podelite, šerujte, komentarišite obavezno na kraju šta biste želeli. Evo, jedan dečko je pitao o kolekciji parfema, pošto moja prva ljubav je bodybuilding, druga ljubav automobili, treća ljubav parfemi, tako da bit će o tome reči. I sve ono što vas zanima, a ja mogu da kažem i da vi nešto naučite, tu sam. Vidimo se sljedeće nedelje na isto mjesto, isto vrijeme. Nova epizoda, vraćamo se u teretanu. Do tada, uživajte i budite srećni. Volim vas, vaš Lepomir Bakić.
skidam tragove sa kože, borim se sa ovom zlobom, molim se, oprosti Bože, znam. Znam ja šta je dobro dok po grehovima lutam, svoju snagu koristim iz kanđi da se čupam. Rešio sam, brate, da zapamte me dobro, nisam deo vas, ja sam jedinstvo sa Bogom. Ajde! Nekad crni oblak sveti vedro zamrači, a kad je teško bilo ko je bio najjači. Pravi put sam našao, idem ka vrhuncu, izašao iz tame, ruke širim prema suncu. Ajde, brate! Nekad crni oblak sveti vedro zamrači, a kad je teško bilo ko je bio najjači. Uspeo sam sam, nekom snagu ću da dam, izdržao sam najgore, najbolje čuvam za kraj. Sve koje voleo sam redom me napustiše, hoću u strane istorije pobede da upišem. Novo doba kreće, koste zbog vas da se nerviram, počeo sam opet da grizem, udaram, treniram. Volim ga ko da mi je sin. Voda Bakić će se vratiti, jači nego ikad, niko ne može me pratiti. Mnogo je teže da se vratiš nego staneš na put šampiona sa koga jedno padneš. Pazi se bura, svuda senke oko tebe su, žele da te nema, da pojačaš džetu nebesku. Ja sam se vratio, jači nego ikada, Bakić tim uz mene je ovdje za uvek pripada. Mi nema veće snage od zagrljaja sina, sad idem ka vrhuncu i ne prestajem da kidam. Moji treninzi su jaki, a i psiha mi je stamena.